biti ekskluzivnije. Svi ste svedoci da je pronađen papirić i oduzet, naravno, jer velikom šefu i njegovom budnom oku ne može ništa da. Njegovom budnom oku ne može ništa da promakne. Tako smo došli u posed papirića koji je Uroš Ćertić napisao Aleksandri. Neka ljubičasta neba, neke šifre za koje verovatno misle da nećemo spoznati šta znači, ali ništa ne može nam promakne. Tako nam nije ni ovo.